Do mirove kuće. A sad nemoj. Rađa. Hodi mi onaj tamo zadnji kraj. Koji? A, hoću. Pa, znaje, koga? Podigni. Ide muda na kolena, odpadni. Ide da pijemo kavu i lakiju. Ajde, pusti ga, Boga, jebo. Pustio se. Pustio ovo. Jebo, ovo je. Nimo je. Ede, ovdje. Neće, ne bojte, neće on otići. Gdje će me? Pa boli me ga ove rijeke, ne. Sada ga. E, on vam. On vam. Nemoj rođo snimati, ja sam ti mrtave. Da vada ti pustim kad budeš bio trezan. Da je nikad više u